Dobrodošli na 706 Ado channel. Vi svako izvoliš da daš. Tuga. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la. Reci gledalcima, gledalci, jesu šta gledalci vrani? Sveta nova godina, sve najbolje! Ajmo baci! Ajmo baci! Dvije dvanaest, sinoć, sve najbolje, sinoć, daj živi. Ma što? Znači, odjusim.